Oliver, tri srca si imao danas, svaka ti čast. Nešto ti svirao kao faulo, ali nije bilo. Međutim, Jagodina je čvrsta ekipa koja zna da igra i ovo 3-1 je veoma značajno. Pa da, tako oni forsiraju pas igru više. Tako je bilo kad smo s pionirima bili tamo, napadali smo nas. Izvukli smo isto tri bola tamo. I vamo i tako. Nedostaje vam Veljko. Čudi me što Kuštrimovića nisu puštili danas da igra za vas, ali dobro, vi ste naučili da kroz muku pobeđujete i ja se nadam da ste vi budućnost pirotskog futbola. Čak mi je palo na pamet da ste vi to svjetlo na kraju tunela. Pa da, kao što ste rekli Veljko, on dosta brz i dosta pravi prednost u odnosu na ostali. Ona mnogo pomaže, a i mnogo. Ej, Kušta je trebao isto doći, tako je rekao trener. Još kad bi svi bili zajedno na treningu, ko zna kako bi sve bilo i bili bi u vrhu sigurno. Sve je bilo drugačije. Mogli bi da vežbamo i sve. Jesen ste propustili, ali zato ovo proleće ide odlično. Pa da. Bravo, čestitam, Oliver. Hvala.